Pavla Nenadovića iz Vognja, vrhunskog proizvođača pšenice, koji je u godini na izmaku imao neverovatnih vagon po hektaru, zatekli smo u Pavlovačkom ataru. Posmatrajući ovu parcelu i došli do zaključka da vrhunska obrada zemljišta je i preduslov uz još niz aktivnosti da zemlja ovako rodi. Došli do zaključka, između ostalog, zašto je Pavle Nenadović u Srbiji bez premca u poslu od kojeg može da se živi. Ali samo Pavle zna kroz šta je sve prolazio da bi stigao do pobedničkog postolja. Samo on zna koliko je bilo neprespavanih noći u trenucima kada su se donosile odluke. Ta njegova priča zaslužuje pažnju u uvodnom delu da dobije prioritet, jer temelj je današnjeg života Nenadovića, koji još ne liči na bajku, jer mnogo toga treba otplatiti. Pa naravno, ovo je što kaže krupan zaloga i u današnje vreme i za nemačkog farmera, koji ima sve što kaže predodređeno i sigurno šta će biti sledeće godine, a ne za ove naše uslove. Ali želja za novim, želja za novim tehnologijama, želja za boljim rodom, za boljim prinosom i naravno to u krvi mora biti, mehanizacija i traktori, sejačice, kombajni, sve. Jedino je to što kaže na strani kupovine ovog svega. Deluje kao iz bajke, ali treba sve ovo isplatiti. Pa to je ona druga strana koju ljudi ne vide. Svi kad vide ovo kažu lako je Pavlu. Eto, ima dobar traktor, dobar sejačic, dobar kombaj, ali treba to sve sprovesti u delo, što kaže. Jeste da ono sada radi i zarađuje i otplaćuje i mogu da kažem da je Horšov program za dve godine sigurno sebe isplatio na mojej površini u visini prinosa. Jer posejati sa sejačicom Horšovom za direktnu setvu i s običnom sejačicom, u startu ste u plusu najmanje 400 kg po jutru ili 700 kg po hektaru. A onda, kada ste svedok setve pšenice sa ovim najboljim mašinama koje svet ima, Fendt traktorom i Horse sejalicom, vi dobijete odgovore na mnoge nepoznanice, pa i onu da čovek ima prinos od vagon po hektaru. U stvari, ovo je slika koja Srbiji treba, slika snage i moći, ali i volje i htenja jednog čoveka da pobedi u vremenu punom izazova, da se izbori za status kakav imaju samo ljudi predodređeni od Boga. A Pavle je upravo taj, u suštini miran, a u srcu borac bez mane i straha. Ako hoćete, u početku i hazarder, čovek koji je verovao u sebe, u svojih 10 prstiju. Koliko je godina trebalo uložiti u sve ovo da bi se stiglo do najsavremenije tehnologije koja je i dovela do ovog rezultata da Pavle ruši sve granice i snova o prinosu pšenice, pitanje je od prvorazrednog značaja da razumete svaku reč iz ovog teksta. Pa prosto vidim da je velik problem kod mojih prijatelja, kod mojih komšija, koji su sad u situaciji velikim delom da ne može više da kupi gumu za traktor, da naftu ne može da nabavi, a kamoli da razmišlja o kupovini drugih mehanizacije, o kupovini nove mehanizacije. Ja sam samo naslednik u svojoj kući, četvrta, peta generacija. Niko se nikad od Nenadovića ni bavio nekim drugim poslom osim poljoprivrede. I imao sam tu osnovu da krenem sa svojim ocem, da bukvalno unapredim u poslednjih 10 godina i da dovedem po meni sada trenutno do nekog savršenstva. Naravno da nema savršenstva, ali imati ovo u dvorištu meni je bila želja, ostvario sam to i sad mi je cilj da radim umereno, da radim kvalitetno, da ne radim previše zemlje, ali da od te zemlje izvučem maksimum i da učim svoje sinove da vole zemlju ovu, da rade tu zemlju kao što je mene moj otac naučio. Da li je prošle godine maksimum izvučen sa ovom savremenom mehanizacijom? Mislim da jeste. Meni je bio cilj, preklane je sad kad gledamo, 2012. godine najbolji prinos je bio 9 tona po hektaru na parceli od 25 hektara. Bila mi je želja da ako je jedna parcela dala 9 tona, zašto onda ne bi mogle sve da daje? Zašto ne bi mogao da bude taj prosek? Borio sam se i gurao sam taj prosek. Uložio sam i više nego što je trebalo u pšenicu koja je ove 2013. godine rodila i vratila sve to. Prosek od 8,6 tona po hektaru na preko 170 hektara i na parceli od 16 hektara 10 tona po hektaru je stvarno nešto što je po meni vrh i koji sam ja želeo, koji sam uložio u nju i nažalost sve to u ovoj godini kad je cena pšenice bila loša i gde nisam video ekonomsku opravdanost svog tog uloga. Ali evo, polako cena ide gore i što kaže, gleda Bog sve to i On će nas nagraditi.
Važno je još nešto istaći kada si naspram čoveka kojem bi u neko dobro vreme reveri bili okačeni medaljama, da je među najboljim, ako ne i najbolji promoter NS semena, da je upravo sa ovim semenima srušio sve rekorde i da stoga na ovu temu ne povesti razgovor značilo bi ostaviti vas uskraćenim za deo predstave koji je možda i ključan za realizaciju ambicioznog projekta da se pređe ta zamišljena granica prinosa od vagona pšenice po hektaru. Ako je Pavle taj koji je imao istančan osjećaj da u moru ponude odabere NS semena, onda treba dobro razmisliti i presabrati se, doneti odluku po meri bez emocija, jer ne treba zaboraviti, svako je kovač svoje sreće. Naravno, kao i do ove godine i ove godine, na prvom mestu Zvezdana, Simonida i jedan manji deo Dike, isto da probamo i polako da je uvodimo, jer i ove godine je bila Dika isto dobra, isto kao i Simonida i Zvezdana. NS sortiment može se reći 100%. Tim koji pobeđuje ne menjate? Pa vedite, ono što kaže, jako je tu i nezgodno i pravite više sorti, ali naravno tim, ono što je dalo 10 tona ove godine u žetvi 2013. godine, opet je što kaže na parcelama gde su višak fosfora i kalima i koji će opet biti zaštićen i rađen maksimalno dobro, maksimalno koliko uspemo da izguramo i zaštitu i prihranu i opet težiti što većem prinosu. Zašto se težiti prinosom? Pa prinos je jedini na koji ja mogu da utičem. Ja kao jedinka na cenu pšenice ne mogu da utičem. Moje je da budem na njivi i da proizvedem što više robe. Kad se ima što više robe, čekamo cenu i kad se spoje ta dva dobra, onda je ekstra dobro. Zvezdana je ove godine dala 10 tona. Znači, nije polegla, iako je taj mikroklimat bio jako dobar i bilo je kiše, bilo je malo i oluje, dok su druge pale, Zvezdana je ostala uspravna, iako je bila u suvišku i sa azotom i sa fosforom i sa kalijom. Napomenem, ta parcela je 4 puta prskana od fungicida. 4 fungicida, Bayerova, Sfera, prvo je išao Falcon, Sfera, Prosaro, pa Sfera. Ja ne znam da li je to neko uopšte u državi Srbiji prskao i 3 puta, a ne 4 puta. Setva iz ugla tvog pšenice 2013-2014. Pa 2013. godine zaseo sam 420 jutara pšenice. Sve na svim površinama predusev je kukuruz koji je skinut već krajem septembra i prvim danima oktobra krenulo se u pripremu i prva setva je bila 10. 11. i 12. oktobra. Ovo je jedna od parcela koja je sejana eto za Mijoljdan 12. oktobra i 260 jutara je trenutno u ovoj, što kaže, fazi. Lepo niklo i po meni idealno za ovo doba godine. Jesi sve dao pšenice? Pa eto, bukvalno ove kao i svake godine. Ove godine je išlo đubrenje sa osnovnim, što kaže, sa fosforom. Dao sam dosta fosfora. Na svakoj parceli išlo otprilike oko 200 kg mapa 12-52. 200 kg po hektaru, išao je razrivanje bez spaljivanja žetvenih ostataka, što kaže, po meni, puna agrotehnika za sada. Na deo parcela išla je i urea, isto predsetvena, neki 175 kg po hektaru. Kako vidite uopšte generalno setvu pšenice u Srbiji? Što kaže, ovo vreme posla i svega, malo sam se kretao, nigde nisam nišao, sva je energija bila usmerena da se završe ovi poslovi dok je lepo vreme. Iz ovog mog dela Srema vidim da je setva jako oskudna, da je jako, što kaže, mala, da se tu bez nekih mineralnih đubriva ide, semena i sa tavana, ali po meni je ono slika i prilika današnje poljoprivrede. Oskudica bez para, bez energije, bez neke volje da se ide naprijed. I tako prođe brzo vreme sa vrednim domaćinom. Prošlo kao treptaj oka. Ni osetili nismo da je 7,5 jutara posejano za tili čas. Pa sada pogledajte šta u vremenu koje dolazi znači imati konkurentan proizvod, pa i pšenicu koja će ovde nići i ispod koje je potpis stavio Pavle Veliki Nenadović.